stiske prednji pad. Onda ideš, isto ideš napred, svaki put ideš napred i prednji pad. Onda ideš napred, tu hvataš, i ideš napred, tu hvataš. Ništa prednji pad? Ne treba prednji pad, tu i tu ne, samo ove dole. Ajmo. Evo, tu ide. Samo izađi van i ukopaj se. Jedna. Ima još sad idu gore. Isto se ukopaš, ali ti ide u glavu. Pardon. Mekšanje, uhvati to. Još dve. Tako, još jedna. Tako, odmori. Ništa, to će se izbrisati. Ja sam pogrešio, prebrzo mi ideš, loše mi daš loptu, onda prebrzo ideš napred, napred. Možeš. Polako, čekaj, idemo. Jedna. Idemo gore. Idemo. Idemo gore, hopa. Idemo tu dijagonala napas. Idemo tamo. Još jedna i ne treba onda više. Dobro si napravio sve. Idemo, hopa, idemo. Tako, dobro.